Put ka Trestu danas je bolji nego ikada, ali ono što nas tamo dočeka nije ono što je nekad bilo. Nekadašnje izletište, dom izviđača i zaljubljenika u prirodu danas je zapušteno. Ostalo je samo mesto za eksploataciju drvne mase. Ali priroda ne zaboravlja. Zahvaljujući pojedincima koji su prepoznali potencijal ovog dela Podhomolja, Trest polako oživljava. Još uvek bez podrške turističke organizacije i lokalne samouprave, ali sa srcem koje kuca u ritmu izviđačkog duha. Već drugu godinu zaredom izviđačke aktivnosti vraćaju život ovom prostoru. U starom domu, u Pitovoj divljini, mladi uče o prirodi, o sebi, o svetu koji ih okružuje. Od 3. do 12. avgusta pod simboličkim okvirom Pirati sa Tresta tabor okuplja 16 radoznalaca, 11 planinki, 2 vodoizviđača, ukupno 17 izviđača i redovne goste iz Vojne gimnazije. Iako bez finansijske podrške, zahvaljujući domaćinskom ponašanju i čuvanju opreme, tabor je uspešno realizovan i ove godine. Saradnja sa Ministarstvom odbrane i Vojnom gimnazijom daje ovom događaju dodatnu snagu i značaj. Izviđački odred Mlava iz Petrovca na Mlavi još jednom pokazuje zašto je na visokoj poziciji u skautskoj organizaciji Srbije. Više o tome su nam govorili Aleksandar Janković i Marijana Tonić, starešina odreda, koji veruju da se Trest može vratiti ako ga budemo čuvali zajedno. Poletarci i radoznalci, vi ćete prvenstveno da načuljite uši, jeste vi prvi spremni da dobijete neku malu kaznu, na primjer da perete tanjire za sve. Zato što ništa ne slušate. Radoznalci najviše. Gospodo konačari, hvala vam na trudu i radu koji ste uložili da ovaj kamp izgleda ovako. Ostali izviđači i planinke, poletarci, pčelice i radoznalci, molim vas da ovaj kamp do kraja ostane ovako. To znači da šatori ne budu uništeni, pokidani, rastureni, ne znam šta još sve može da bude oko njih. Sa druge strane, ovaj ambijent Tresta, prirode, mesta, nam pruža niz mogućnosti koje nam daju da samo na ovakvom mestu možete da pokažete vaše veštine, a sa druge strane da pokažete i vaše ljudske osobine, da nekome pomognete, da nekome sačuvate, ajde da kažemo stvari, da kažemo glavu, ali da se ponašamo na ovakvom mestu, jedina je prilika kao pravi izviđači. Ono što je jako važno, sada važi za sve, kao što vidite, ovde smo večera sa vama od starijih izviđača, to je Brđana, ja, Marijana, Dragana i Jovana. Šta to znači? Znači da vi pre svega smatramo vas sposobnima da možete da boravite u ovoj šumi i da ste sposobni da brinete u sebi i da vi niste neka tamo obična razmažena deca koja mama, tata i ostali, već oko šatorskih pravila. Danas ste videli da smo dočekani ste sa kišom prilikom smeštaja, pa bih vas zamolio da sledeće stvari uradimo posle, kad budem završio ovaj sastanak prvi. Vaše stvari koje se nalaze u šatoru nigde ne dodiruju stranice šatora, to je pod broj 1. Pod broj 2, ovo je jedno od najvažnijih pravila, kada niste u šatoru, nemojte da vidimo da je nekome ostao šator otvoren, prvenstveno mislim na ova unutrašnja vrata. Znači, bit će lepih dana, ali unutrašnja vrata mora da budu zatvorene. Ajde još jednom, šta može da bude najopasnije? Šta je najopasnije? Zmija! Pa naravno, bravo, slušajte poletarce. Lepo ste rekli, zmija može da bude najopasnija. Živimo u šumi, naravno ih ima, ovo je njihova kuća, mi smo gosti. Trudimo se da poštujemo satnik. Buđenje je u 7:30. Povečerje za poletarce i radoznalce u 10, izviđače i planinke u 11. Ručak je oko 2. Poletarci mogu da probaju veštinu kurira, reći ćemo šta treba, a ono što mislim da će vam biti poseban izazov za stari izviđače, ne znam mlađe, da vam kažem, vi treba da porašete malo, to je da mimo toga što oni koji prođu ćutanje, ali to čisto sumnjam, odete i sami provedete, znači kao izviđači planinke, sami kao sami. Pirati sa Tresta, to je simbolički okvir ovog tabora, tako da će sve termini, terminologija da koristimo u tom smislu. Zapamtite, večeras ćete biti kršteni, dobit ćete nova imena.
zapamtite ta vaša imena, jer će na dnevnoj zapovesti da se čita ko šta radi sa svojim novim imenom. Znači, ne znam ko je Ljubomirović Uroš, ali znaću da je to zeleni maslača. U slučaju da neko pokida šator, nećemo mnogo da se razgovaramo, taj će da je kući, jer automatski ne jedan, nego je 5 ljudi ostalo bez kuće i krova nad glavom i ne može da učestvuje na taboru, nema gde da spava. Poletarci i radoznalci, takođe važi za vas. Uskoro ćete da se obujete, operete ruke i pripremite vaše stvari za večer. Šta znači da pripremite stvari? Da izvadite vaš neseser, da spremite vašu pižamu, da spremite vašu crvenu duksericu i trenerku. Od danas počinje tabor na Trestu, simbolički okret tabora su pirati sa Tresta. Ove godine imamo veći broj učesnika, odnosno dece, nego prošle godine. Imamo 16 poletaraca i radoznalaca uzrasta od 1. do 4. razreda, 11 planinki, imamo 2 vode izviđača, ukupno 17 i imamo goste iz Kovačice i iz Vojne gimnazije. Tabor traje do 12. avgusta, danas je prvi dan, malo je padala kiša, tako da nadamo se da će narednih dana sve da bude ok. U kojim uslovima se priprema ovaj tabor? I pored činjenice da smo ove godine na javnom konkursu za razvoj omladine i sporta koji raspisuje opština Petrovac na Moravi svake godine dobili značajno manje sredstava nego prošle godine, prosto domaćinskim raspolaganjem sredstvima prošlih godina, čuvanjem opreme i to ne samo od strane nas starijih, nego i dece i uopšte učesnika naših aktivnosti. Tabor je pripremljen bez nekih velikih poteškoća. Bilo je malo izazovno s obzirom da nam dolaze gosti iz Vojne gimnazije, deca iz Vojne gimnazije, jer za njih važe posebna pravila u smislu posebnih odobrenja za boravak na aktivnosti koju ne organizuje Vojna gimnazija nego neko drugi. Ali s obzirom da sa Ministarstvom odbrane imamo veoma dobru saradnju i da uopšte sa Vojnom gimnazijom imamo veoma dobru saradnju, oni nisu prvi put kod nas i to je rešeno bez ikakvih problema. Na izvršenje zadataka. Jako zdravo! Ajmo. Danas je prvi dan i prema planu, kao i uvek neplanirane aktivnosti, imali smo 2 kišovita sata. Oni su nas malo poremetili u nekim aktivnostima, ali s druge strane to je jedno iskustvo više, pa možemo da smatramo kao jedan čas dobre prakse. Ovog puta smo započeli zvanično sa programskim aktivnostima, pravilima kampa pre svega, zatim pravilima koje treba da vladaju u samom kampu u smislu održavanja opreme, ponašanja, odnosima jedni prema drugih. Sa druge strane, pohvalama onih koji su podigli ovaj kamp, na koji način mi prosto učimo nekim ljudskim osobinama koje su danas jako teško izražene, a to je da imaju odnos jedan prema drugima. Počinjemo sa programskim aktivnostima, bez obzira na vreme, mi se tome prilagođavamo, imamo iskustva, imamo mogućnosti, razrađene planove, situacije, 64 učesnika uzimajući nas, ali programski učestvuje najmanje 50. Ako bi uzeli to u nekom statističkom pogledu, znači nekih 10 dana, 50 učesnika, mi praktično radimo sa 500 ljudi ovih dana. Ono što je nama važno da ovde ne samo da se provedu, da im bude lepo, jeste da nauče veštine koje mogu da koriste bilo kad i bilo gde u životu, a ono što često zaboravimo, trest, odnosno šuma i vazduh koji budemo disali ovih dana, vodu koju budemo pili ovih dana, to je sigurno nešto što će ovoj deci doprineti da im zdravlje bude mnogo bolje i mnogo duže u odnosu na decu koja bi bila u gradu ili ne učestvuju na ovakvim prostorima u nekim aktivnostima. I za početak, kako je raspoloženje izviđača na početku prvog dana? Pa merilo su vam uglavnom deca koja su prvi put i evo možda se vidi ili se čuje dok smo pitali ko bi hteo kući, tog nema. Svi jedva čekaju, svi su orni, oni koji su već 2 dana radili su umorni, ali dolazak ostale dece i dolazak gostiju iz više gradova Srbije doprineo tome da umor je prestao i počinjemo sa taborom koji se uvijek završava tako što se plače na rastanku. To je najbolje merilo onoga kako je bilo.